A iskreno, dobro sam prošao, majke. Ne mogu da griješim. Ne mogu da griješim dušu, da me i dalje ne boli. Ovo će da boli sigurno 2-3 mjeseca. Ali kad sam udario, u tom trenutku mislio sam stvarno da mi je sve otišlo, iskreno. Ali evo sad i kako sam pao i srećna Božja. Iskreno. Tako ja mogu misliti samo kako je moje majci i ćalu i tako da bilo to jutro. I Anđela ga kaže, ustani. Tako da, hvala Bogu, bilo sam. Hvala Bogu, bilo sam da je lako, Šta ja kažem drugo, iskreno. Boli će, ko što ti reče, 2-3 mjeseca, muškarca 4. Šalim se nam. Ne. U tom momentu kad je čovjek... Važno je da je sada sve u redu. Nemoj više ponavljaš ovakve egzibicije. Nije baš sve u redu, ali je dobro. Pa dobro, kako je moglo da bude, odlično. Čuti, dobro. Pucni u drvo. Čuti. Hvala duško. Samo kažem ovima da je dobro, u stvari nije dobro, ali je dobro. Nije dobro, ali bit će. Dobro je. Hvala vam puno.